svima. Evo još jedan ovaj tutorial kako da napravimo ovaj pretraživanje u PHP-u, ali više reči istovremeno. Vi recimo ovaj da kažem neki advanced search. Sad vi recimo možete na primer napraviti search gde ćete kada se ne znam ukuca PHP, on će vam izbaciti sve gde se pominje PHP, ali ukoliko recimo želimo da pretražimo dve reči, na primer ukucamo PHP ne znam, array, da nam izbaci svuda da se pominje i PHP i da se pominje reč array. To je otprilike ova ideja ovog, tutoriala. U principu ja sam za ovaj tutorial skinuo samo ovaj Bootstrap i napravio jedan input polje i jedno dugme za submit. U principu ništa specijalno, znači potrebno je samo u head delu svog HTML koda naći na netu ovaj Bootstrap CDN Contact Delivery Network i ne morate skidati Bootstrap, samo je dovoljno da ga implementirate u head delu HTML koda. Znači, potrebno su ova tri linka, to jest jedan je za CSS, jedan je JavaScript i jedan je za jQuery. Takođe će nam biti potrebno tri funkcije prilike u PHP-u. Jedna je string replace, ona pronalazi u datom stringu, pronalazi reč koju smo dali i menje sa reči takođe koje smo zadali, tako da on će tražit će reč u ovaj stringu hello world, tražit će reč word i zamenit će se reč Peter. Tako da, ako pogledamo ovde, bit će umjesto hello world, bit će hello Peter. Tako da, znači, pronalazi ovaj string ovde, pronalazi ovu reč i menje sa ovom reči. Ništa specijalno, znači imate takođe upustvo i primere kako se koristi. Ukoliko niste koristili, onda koristit ćemo PHP-ovu funkciju explode, ona nam razbija string u niz. Takođe, ako je damo ovde jednu promenljivu string i ako uradimo explode, ovde stavimo delimiter i taj string koji želimo da pretvorimo u niz, takođe ima dosta objašnjenje za ovu funkciju i dosta se koristi. Tako da vidimo da nam je ovde kad uradimo printer explode string, on će nam dati tačno u svakom indeksu određenu reč. Što se tiče sledeće funkcije, funkcija substring nam vraća deo stringa, tako da prvi parametar je string s kojim radimo, drugi parametar je broj karaktera koji želimo da odsečemo. Tako da u principu ovde će nam vratiti samo word, umesto hello word da će nam samo word, tako da ako izbrojimo 1, 2, 3, 4, 5 i prazan prostor se takođe računa, to je 6, on će da odseče ovih 6 ovde i vratit će nam samo ovu reč ovde. Nama će biti potrebno ovo ovde, takođe može se raditi sa negativnim brojem, onda se od pozadi seku stringovi, tako da vidimo, ako vidimo ovde, vratit će nam samo ORLD, znači vratit će nam samo ove četiri ovde reči. Tako da u principu to je to, pošto je tutorial uglavnom za početnike, zato i objašnjavam, ako ste već radili još bolje. I to je, znači potražite malo po netu kako se šta koristi, imate dosta primera i objašnjanja i mislim da neće nikakve problema biti. Takođe ćemo koristiti, ako niste puno radili sa operatorima u PHP-u, treba će nam ovaj operator. Tačka se koristi za konkatenaciju stringova, a tačka je jednako za konkatenaciju i dodelu
stringa. Tako da, ako pogledamo ovaj primjer, vidjet ćemo da je promenio tekst 1 hello, promenio tekst 2 word. Ako uradimo tekst 1 tačka jednako tekst 2 i ako imamo tekst 1, dobit ćemo spojene te dve reči. Tako će nam, tako to isto trebati, to ćemo koristiti u petlji i onda u svakoj iteraciji u petlji ćemo lepiti reč i u promenio. Biće vam jasnije kasnije. To je to u principu, znači možemo da počnemo. Ja sam ovde stavio znači jedno input polje. Ova vrednost ovde input polja može i ne mora da stoji, to je samo da nam prikaže kada unesemo ovde, da nam ostane kad se rečeš u stranu. U principu ne mora, da se čisto ne budi da vam kažem. Znači imamo jedan input polje name search i name submit za nove za submitovanje forme. Da ne zaboravim, takođe imamo bazu, ja sam napravio, imam bazu test i tabelu search, u tabeli search ima search ID, search title, search link, na primer. U ovoj tabeli pretraživat ćemo ovde, ovo polje ovde. Sad recimo, ukoliko na primer unesemo PHP, on će mi baciti svuda da se pominje PHP, ali recimo ukoliko unesemo, ne znam, JSON i array, on će nam vratiti samo ovaj kao rezultat, a neće nam vratiti, ne znam, i ovde se pominje array, i ovde se pominje array, tako da nam to neće vratiti kao rezultat, nego samo ovo. To je otprilike ideja kako da pretražimo sa više reči. Prvo ćemo ovde napraviti konekciju ka bazi. Tako da će, kada unesemo, na primjer, to je ideja, kada unesemo, na primjer, ne znam, Ajax i Array, on će nam ovde staviti plus. Zato to radimo. Vidjet ćete kasnije u URL-u, bit će jasnije. Ćemo uraditi ovako sjever. Location. Index.php. Stavit ćemo gdje parametar search. I ovdje ćemo raditi konkatenaciju. Query. Znači, bukvalno ćemo refreshovati stranu, znači vratit ćemo se na istu stranu i samo smo stavili get parametar search i dodelimo mu vrednost koju smo prihvatili ovdje. Ništa novo, ništa specijalno.
Ovdje ćemo staviti ovako, pa ćemo provjeravati ako je parametar ovdje koji smo stavili, a koji imamo ok. Onda ćemo da uradimo jedan upit za bazu. To, pa ćemo uraditi get search i ovdje ćemo staviti verujem da ovaj je ovo poznato, tako da ne bih da objašnjavam. Evo, ako je prošlo 12 minuta od početka ovog tutoriala, onda ćemo staviti result, pa ćemo izvršiti upit. Onda ćemo provjeriti if MySQL i nam rows ako je veće od nule. Onda ćemo staviti ovako echo, pa ćemo staviti table row, table data, pa ćemo uraditi ovako row, search title, ako je ovo, onda ćemo staviti else. Na primjer, echo span ovo ćemo staviti da tako da u principu ovo bi bio neki, da kažem, standardan search, znači gdje vršim upit ka bazi i uz pomoć
ovog filtera ovde pronalazimo reč koju smo uneli. Dobro, ne znam koja je i. I sada recimo, ako unesemo JSON. On će nam izbaciti samo taj. Znači samo taj rezultat će nam izbaciti za JSON array, ali ne izbacuje nam ovdje array i ne izbacuje nam ovdje array. U principu to je ideja da se to uradi. Takođe vidite ovde da je JSON plus array, to je upravo ovo što smo ovde uradili. Znači, dodali smo samo plus, zamenili smo za string replace, zamenili smo prazan prostor sa plus. I onda, kako što smo stavili ovde get parametar search, i tako da nam ispadne search jednako JSON plus array. I to je u principu ideja kako ćemo to uraditi. Za to nam je potrebno da malo prepravimo kod. Htio sam da vam pokažem prvo ovako. E sada recimo takođe i ovaj deo ovde u principu možemo obrisati, na primer, što da vam pokažem dok smo tu. Sada nije više u input polju reči koje smo uneli. Zato je to stavljeno tu. Potrebno nam je da napravimo malu izmenu ovde u ovom upitu. To ćemo raditi tako što ćemo staviti jednu promenljivu. Staviti prazno, da nam ne bi pravilo grešku. Onda ćemo staviti jednako kod ovako, i onda ćemo staviti get search. Razvit ćemo taj string koji smo uneli u input. Stavit ćemo ga, pretvorit ćemo ga u niz, onda ćemo for each, pa ćemo staviti query as text, i onda ćemo staviti onda ćemo staviti, izbrisati ovde ovaj deo,
to. Stavit ćemo ovako i konkatenaciju za kondiš. Znači, stavili smo ovde, znači, explode stringa koji smo unili, ovaj get search, i onda smo ovaj, u for each petlji, kako se zove, izvrtili smo ovu for each petlju i uradili smo konkatenaciju, to jest konkatenaciju i dodelu vrednosti u svakoj iteraciji, tako da znači on kad pretraži, on će nalepiti svaku reč koju bukvalno koju pronađe i onda ćemo ovaj samo ovde nastaviti prekinuti ovo izvršavanje ovog upita i konkatenaciju uraditi na taj na tu promenljivu koju smo ovde definisali, tako da će bukvalno ovaj search da se nastavi ovde i ovaj i for each petlja će nam izvrteti znači sve to ovaj što smo ovaj uneli da lepiti. Tako da u principu sa tim ćemo moći da ovaj kako se zove da dobijemo sve reči koje smo uneli. To je otprilike neka ideja, mislim, malo, možda jeste malo ovaj, konfuzno, ali u principu mislim da nije nešto puno komplikovano, s obzirom da ako pogledate na početku ono što sam ovaj, objasnio, ovaj, explode, substring i ovaj, string replace, mislim da nije nešto puno ovaj, komplikovano, znači bukvalno ovde prekidamo izvršavanje upita i uradimo konkatenaciju ovaj, ovoga ovaj. A ovde smo dobili reči koje smo ovaj uradili, jer smo ovaj izvrteli u for each petlji i svaki put u svakoj iteraciji for each petlje smo ovde ovaj promenljivo dodelili ono što smo pronašli u toj reči, tako da zato smo ovaj uradili explode, razbili smo string u niz i onda smo tako uz pomoć, pošto smo sad dobili ovde niz, uz pomoć for each petlje to izvrteli. Prilike, da kažem, ovaj, nadam se da sam uspeo da objasnim koliko to. Sada, videli ste malo pre, znači kada sam uneo JSON array, dobio sam samo ovaj. Sada kada unesem isto, dobit ću grešku. 58. Verovatno imam neku grešku. Imao sam grešku, pa sam pauzirao video dok nisam našao obično neka sintaksna greška, tako da u principu to je to, znači evo ovaj možemo još jednom ovaj da sada sam dobio taj rezultat, znači kada se unese, videli ste na početku kada sam uneo JSON array, izbacio mi je samo jedan ovaj rezultat, sada kada unesem JSON array on izbaci ovaj svuda gde se pominje i JSON i array. To je u principu da kažem ovaj i bila ideja ovog tutoriala, tako da brate, nadam se da ovaj da vam se sviđa i da će vam koristiti u principu što se tiče znači ovoga ovo je mislim sve jasno u principu nema šta objasnio sam za string replace za ovo jedino je bio ovaj problem znači ovde oko upita zato sam dobio grešku na 58 linije
Znači, razbili smo string u niz, ovde smo, kako se zove, dobili niz u ovoj promenljivo, onda smo radili forage petlju i izvrteli kada, kada unesemo reči u pretragu, dobit ćemo u svakoj iteraciji ovde u ovoj promenljivo, dobit ćemo te reči, a pošto je ovaj uslov ovde u forage petli imamo tačka jednako ovaj operator koji sam objašnjavao na početku, on će u svakoj iteraciji zalepiti reč ovde na u ovu promenljivu, tako da kada se to izvrti dobit ćemo i kada selektujemo ovde, kada vršimo upit u bazi, samo uradimo kompetenciju ovog ovde ovde promenljive i dobijamo rezultat koji smo željeni rezultat koji smo imali. Tako da je to u principu, znači ako uradimo bez ovoga, znači samo izvršimo upit kao na početku, dobijat ćemo, videli ste, znači dobijat ćemo samo jedan rezultat. Tako da u principu, eto, nadam se da ste razumeli sve i nadam se da ste da vam se sviđa video. Uskoro će biti nešto vezano za malo za frontend i jQuery nešto, tako da čim uhvati malo vremena, vidjet ću da uradim još tutorial. Takođe bih želeo da zamolim i sve ljude koji budu gledali video, koji budu ovo čuli, da naprave sami neki tutorial i dokače u grupu, tako da eto možda pomogne svima. Ujedno i vežbate, a i pomožete ljudima, tako da mislim da je to odlična stvar. Evo, hvala još jednom što ste odgledali tutorial.